Nezadovoljstvo sobom, sve veće povlačenje kako od sebe, tako i od drugih, depresivne misli i anksioznost, sve veći su problemi današnjeg ubrzanog života. Terapeutkinja Aleksandra Stakić ističe da postoji jedan ključ za ovaj problem, a to je rad na sebi. Tačno je da rad na sebi može da bude širok pojam, rad na sebi može da bude zaista širok pojam, a ono što je važno jeste da mi kao krajnji cilj tog rada na sebi budemo zadovoljni sobom. Kada ja pričam o radu na sebi, pričam o radu na svojim emocijama, o radu na svojim mislima, o radu na promeni svojih podsvesnih programa, kako bi čovek mogao da promeni kako unutra, tako i spolja sve ono što mu ne odgovara u njegovom životu i sve ono što ga zapravo čini nezadovoljnim. Jer kad smo mi nezadovoljni, sve okolnosti oko nas se slažu tako da i dalje budemo nezadovoljni. I to nije nikakva nepravda, to nije nikakvo čudo, to je prosto rezultat naših emocija i misli koje se dugo nakupljaju u nama. I zato je važno osvestiti ih, raditi na sebi, pronaći svoj unutrašnji mir, pronaći stvari koje nas čine zadovoljnim, pronaći stvari koje nas zanimaju, pronaći u sebi veru, nadu, snagu, ali niko se sa tim ne rodi, na tome se, kao što ste i rekli, radi svakoga dana. Poznate su metode vizualizacije, afirmacije, zahvaljivanja i mnoge druge, a koju metodu će nam Aleksandra preporučiti? Pa, rad na sebi ne mora za svakog da predstavlja jedno te isto. Postoji toliko metoda rada na sebi, postoji toliko stvari koje čovek može da uradi, pročita ili nauči, tako da ja uvek ljudima predstavim određene metode i određene načine rada na sebi, pa oni biraju šta je to što njima odgovara. Ja sam recimo reiki praktičar, pa iz svog iskustva mogu ljudima da preporučim reiki. Takođe sam teta healing praktičar, pa mogu teta healing da preporučim. Ja meditiram svakoga dana, pa mogu meditaciju da preporučim. Sada na ljudima je da oni to sve probaju, pa odluče šta je to što njima odgovara. Jer kao što ne odgovara svaka knjiga svakome, tako ni svaka metoda, tako da čovek treba sam da pronađe ono što njega čisti, ono što će u njemu napraviti mir, ono što će njemu podići emocionalnu vibraciju i jednostavno tada se u stvari formiraju te svakodnevne rutine. Veliki Sokrat jednom prilikom je rekao: onaj ko nije zahvalan onim što ima ne bi bio zahvalan ni onim što bi želeo da ima, dok je Platon bio isključiv i govorio: zahvalan je veliki koji će jednom privući velike stvari. Pa mislim da je zahvalnost jako važna u životu, ne samo za ljude koji rade na sebi, već uopšte za sve ljude na ovom svetu, za sva bića na svetu, jer ako nisi zahvalan za ovo što imaš, nikada nećeš biti zahvalan i za ono što ćeš dobiti. Postoje ljudi koji jednostavno šta god da im daš njima je malo, šta god da im daš oni će pronaći onu jednu crnu mrljicu od sve one bele površine, naći će nešto što će ih ponovo učiniti nezadovoljnim. To su ljudi kojima je fokus na negativnim stvarima, a opet s druge strane postoje ljudi kojima je fokus na pozitivnim stvarima i ako im daš jednu sitnicu, oni će od toga napraviti veliku stvar. Šta se dalje dešava? Po zakonu privlačenja, onaj ko je zahvalan dobija još, onaj ko je nezahvalan i to nešto malo može mu se oduzeti. Jer ako za nešto nismo zahvalni, onda treba da naučimo lekciju za naše najviše dobro. Ljudi često počinju sa nečim novim baš onda kada zapadnu u neki problem ili ne vide poentu na putu kojim trenutno idu. Evo kada je pravi trenutak da se počnete baviti sobom. Zapravo pravi trenutak bi bio od početka života, ali pošto tome nismo učeni, ljudi se obično odlučuju na rad na sebi kad im je teško. Kad osete tugu, kad osete gubitak, kad osete da im ništa ne odgovara više, da nemaju ni dovoljno novca i da zdravlje više nije baš u balansu, tada se ljudi odlučuju. Ja mislim da je pravi trenutak pre nego što dođe do toga, ali i sama sam počela da radim na sebi kad više ništa nije bilo kako treba. Tako da razumem ljude koji se tada odlučuju. Ali u svakom slučaju rad na sebi, to moram da naglasim, nije nikakva magija i nije to nikakvo čudo. To je rad na svom mentalnom, emocionalnom i fizičkom zdravlju. I to je nešto što treba da traje čitavog života. I to je nešto u što treba da unesemo svoje biće u potpunosti. Jer meni se ponekad jave ljudi i kažu, eto ja radim već 2 godine na sebi, ništa se ne dešava. Ja onda pitam,
Da li osjećate neku lepu emociju kada radite na sebi? Ako radite neke molitve, da li ih izgovarate srcem? Ako meditirate, da li se zaista opustite i očistite um? Pa ne, ja to samo odradim. Naravno da onda nema rezultata. Odabrali smo jednu metodu koja dokazano pomaže. Ako ste često nezadovoljni, uplašeni ili pod stresom, probajte meditaciju. Ona je izuzetno bitna zato što meditacija nama pomaže da mi osvestimo tu neku gužvu i buku misli koju svaki čovek proživljava. Evo sad kad sam dolazila u Novi Sad, gledam ljude kako hodaju, jedan nosi slušalice, jedan pretrčava preko puta, gužva, svi su nekako namršteni, zbunjeni. Niko nije svestan ovog života i ovog momenta, a život leti i prolazi pored njih, umesto da se oni dese životu, život se dešava njima. Meditacija kao meditacija nije nekakvo letenje u druge dimenzije, kao što neki ljudi misle, nije nekakvo spavanje, trans i tako dalje i tako dalje. Postoji više vrsta meditacija. Može biti vođena meditacija gde ti slušaš instrukcije, opuštaš se, vizualizuješ, zamišljaš neke lepe stvari, a postoji i tiha meditacija koju ja najviše volim. Dakle, potrebno je samo da se udobno smestimo, ne moramo držati prste ovako, ne moramo ništa. Da se udobno smestimo, zatvorimo oči i dišemo i fokus na taj dah. Ko ne može da se fokusira na dah, ja uvek preporučujem da stavi ovako prste na glavu i da se fokusira na taj dodir, ne da razmišlja o njemu, samo da oseti dodir. Da budemo u sadašnjem trenutku i tada ćemo primetiti da imamo neke negativne misli. Samo ih tada možemo promeniti. Samo kada znamo kako razmišljamo o čemu. Neki ljudi će reći da je, na primer, da su svi muškarci isti, da su sve žene potpuno iste, nisu svesni da je to njihovo duboko uverenje, misle da su to rekli tek onako, a kada s druge strane pogledaju svoj ljubavni život, vide da im zaista sve takve iste žene ili svi takvi isti muškarci dolaze. Tako da je jako bitno osvestiti, mi preko tih pomisli koje brzo prođu kroz um, u stvari osvestimo naša uverenja, podignemo vibraciju, naše telo, naša duša, sve se to umara mnogo od tih svih silnih misli koje prolete. I evo šta Aleksandra za kraj ima da vam poruči. Ako zaista želite promenu, počnite već danas. Koji plan? Pa ja zaista ne mogu da kažem šta je bilo najdelotvornije, jer ja sam zaista neko ko je probao sve, sve što me u tom trenutku privlačilo, sve što mi je u tom trenutku govorilo, to je to. I nekad je to prestalo da bude to, ali je u tom momentu bila prava metoda. Ono što svima mogu da preporučim, sad nekom će to zvučati ovako, nekom onako, ali ništa vas ne košta da probate. Pomolite se anđelima, meditirajte u tišini svaki dan, malo pročitajte neku knjigu, potražite možda neko predavanje, neko će možda želeti samo da čita kod kuće, onda čitajte, imate biblioteku, imate knjižare, molitvu možete svakoga dana uraditi kod kuće, edukujte se, nije život samo ono što vidite, život je nešto mnogo, mnogo više.